Marija Kulić vodi tešku bitku sa tumorom limfne žlezde. Iako je operisana pre dva meseca, lekari su prepisali tri ciklusa hemioterapije i zračenja, pa Marija pomoć traži u alternativnoj medicini kako bi sve ovo lakše podnela. Verujem lekarima, znam šta me sve čeka i spremna sam psihički na to. Proces je dug, ali se nadam najboljem. Zasad se dobro držim i sve podnosim kako treba. Imam mučnine i povraćanje posle hemoterapija, izgubila snagu i apetit, budem baš loše volje, ali se polako vratim u normalu. Slušam i raspitujem se za razna lekovita bilja, priča Marija. Čujem šta je kome pomoglo, pa probam i ja. Sigurno neće da mi naškodi, a ako pomogne, super. Bukvalno ništa nisam mogla da jedem jer sam i krajnike operisala, pa idem na zračenja svaki dan.